Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatke gde je potrebno naći nepoznate unutrašnje uglove četvorougla. Imamo prvi zadatak pod A. Dat je neki četvorougao koji ima dva nepoznata ugla x i x i dva poznata ugla 95 stepeni i 65 stepeni. Mi ako uzmemo i te uglove označimo sa alfa, beta, gama i delta, znamo za početak po formuli da je zbir svih unutrašnjih uglova u četvorouglu jednak 360 stepeni. Dakle, kada bismo sabrali to alfa, beta, gama i delta, zbir je 360 i onda sad krećemo, sabiramo. Šta je nama alfa? Nama je alfa zapravo x, tako da ću ja umjesto ove alfe da pišem x plus beta nam je 95, tako da umjesto bete pišemo 95 stepeni plus gama nam je 65 stepeni plus delta, umjesto delte pišemo x. I to treba da bude jednako 360 stepeni. Onda ovde imamo jedno x plus još jedno x. Kada sabiramo x plus x, dobijemo 2x. Kao kada sabiramo jabuka plus jabuka, dobijemo dve jabuke. I onda ovde imamo plus 95 plus 65, to možemo negde da potpišemo sa strane 95 i 65, da nađemo taj zbir. 5 plus 5 je 10, 0 pišemo 1, pamtimo, 1 plus 9 je 10 i plus 6, 16, dakle to će biti 160, dakle 2x plus 160 stepeni, jednako je 360 stepeni. I ovo je sada naša obična jednačina gde je nepoznat prvi sabirak i taj nepoznati prvi sabirak, odnosno u ovom slučaju 2x, dobijamo tako što od zbira koji je 360 stepeni oduzmemo poznati sabirak, to je 160 stepeni. Dakle, 2x će biti jednako 360 stepeni minus 160 stepeni, to je 200 stepeni. Nas zanima čemu je jednako x. Između ove dvojke x je zapravo operacija množenja, zapravo je puta. Tako da nam je ovo jednačini nepoznat drugi činilac, njega dobijamo tako što proizvod koji je 200 stepeni podelimo sa poznatim činiocem koji je dvojka i dobijemo da x jednako 100. Drugim rečima, kada dobijemo da x jednako 100, sledi da smo dobili da je ugao alfa jednako 100 stepeni i da je ugao delta jednako 100 stepeni, što se zapravo i tražilo u ovom našem zadatku. Sledeći zadatak koji imamo je da takođe imamo neki četvorougao, pri čemu nijedan ugao unutra ne znamo tačno koliki je, ali znamo da je ovaj prvi ugao 2x, drugi x, treći 4x i ovaj četvrti je 3x. Dakle, opet možemo da uzmemo da je ovaj prvi ugao alfa, da je drugi ugao beta, da je treći ugao gama i da je ovaj četvrti ugao delta. I primenjujemo formulu za zbir unutrašnjih uglova u četvoruglu koja kaže da je alfa plus beta plus gama plus delta jednako 360 stepeni. I onda sada zamenjujemo, umesto alfe ćemo pisati 2x, tako da umesto pišemo ovo alfa, ja ću pisati 2x plus ovaj prepišemo, umesto bete ćemo pisati x, pošto smo rekli da nam je beta x, plus umesto game pišemo 4x, plus umesto delte pišemo 3x i to treba da bude jednako 360 stepeni. Ovde sad imamo 2x plus x, to je 3x, i plus 4x, to je 7x, i plus 3x, to je 10x. Jer ovo x kad imate, to je kao 1x, i onda sabirate 2 i 1 je 3, 4, 7 i 3, 10. Dakle, 10x je jednako 360 stepeni. To je kao da smo napisali 10 puta x da je jednako 360 stepeni. Dakle, dobijemo jednačinu gde je nepoznat drugi činilac. Taj drugi činilac dobijemo tako što proizvod koji je 360 stepeni podelimo sa poznatim činiocem, to je 10. 360 podeljeno sa 10, to je 36, dakle delimo sa 10, tako što izbacimo ovu nulu koja je na kraju broja 360. Sad kad smo dobili da je x 36 stepeni, onda menjamo. Znamo da je alfa u našem zadatku 2 puta x, odnosno alfa će biti 2 puta x nam je 36 stepeni, dakle alfa će biti 72 stepena. Slično dobijamo i ostale uglove. Beta nam je po tekstu zadatka x, odnosno beta će biti jednako 36 stepeni. Zatim je potrebno da nađemo koliko je gama, ajde naći ću ovde, gama nam je 4x, odnosno 4 puta x, dakle gama će biti jednako 4 puta
36 stepeni, gama će biti jednako, 6 puta 4 je 24, 4 pišemo 2, pamtimo, 4 puta 3 je 12 i ova 2 što smo zapamtili to je 14, dakle dobili smo da je gama 144 stepena i na kraju delta nam je 3x, odnosno 3 puta x, delta je 3 puta 36 stepeni, delta je jednako 3 puta 6, 18, 8 pišemo 1, pamtimo, 3 puta 3, 9 i ovaj 1 što smo pamtili 10, dakle dobijemo da je delta 108 stepeni i ovim smo rešili ovaj zadatak. To je to za sada, pozdrav!